Beat Radio, snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali, snaga naroda.rs. Okupaciona hronika. I dobro večer, poštovani slušalci, slušate vaš slobodni radio, radio Snaga naroda, ovako slobodan zato što ste nam vi to omogućili. Veliko hvala svima koji nam pomažu putem PayPala i Postneta. Moje ime je Dijana Milošević, sa nama da bi sve ovo dobro zvučalo, iako u našem materskom, ali i dalje vašem radiju, Aleksandra Arsović. Večeras dva gosta, ne znam šta je lepše za vas da čujete. Tema mučna, ali gosti dobri. Branislav Čanak, čovjek koji je na čelu sindikata Nezavisnost, koji je pregovarao sa vladom Srbije u petak, koji je doneo odluku zajedno sa drugim sindikalcima da se, evo, posle jako mnogo godina radnici pojave ponovo na ulicama i da traže zaštitu svojih prava. Sa druge strane, sa ove strane mikrofona i telefonskih veza, sa nama je advokat Dejan Živanović, koji je, ja mislim, pravi specijalista za radno pravo. Čućemo obe strane priče, i pravni aspekt i naš pogled sindikalno-radnički na celu ovu stvar. Zašto se i dalje vozi ova priča u žargonski, mi u medijima tako volimo da kažemo da vozimo neku priču, i dalje vozimo ovu priču da ona ne bi vozila nas. Dosta su nas vozili okolo, pa je negde vreme, ako ništa drugo, bar da se upoznamo, evo, sa jednim zakonom koji ulazi u skupštinsku proceduru po hitnom postupku. 40 i nešto ih je doneto daleko od naših očiju, a uredilo je naš život tako da za, evo, 20 godina budemo zaduženi 65% BDP-a. Eto, toliko su dobri bili ti zakoni i hitni da je Srbija pred bankrotom, ali eto, valjda ovaj 42. zakon možda možemo nekako da sprečemo. E, zato ovoliko pričamo o njemu. Na početku najvažnije vesti, a onda i uključenje Branislava Čanka. Vlast tvrdi da nudi zakon za budućnost. U jednoj od replika Demokratska stranka kaže da ovaj zakon Srbiju pretvara u zemlju jeftine radne snage, kao da je do sada bilo drugačije. U Skupštini Srbije u toku objedinjena je načelna rasprava o izmenama zakona o radu, i kaže se ovako, da pored ovog zakona još se raspravlja i o zakonu o penzijsko-invalidskom osiguranju. Poslanici vladajuće većine tvrde da je predlog zakona o radu izbalansiran i zakon za budućnost, dok ga opozicija oštro kritikuje za ocenu da nije reč o reformskom zakonu i da neće doneti nikakav boljitak građanima. Vulin je rekao da novo zapošljavanje ima da olakša, odnosno, kaže, novo zapošljavanje olakšaće se, pretpostavljamo, ovim zakonom o radu, i to što se u slučaju otpremnina za obračun uzima samo vreme provedeno kod poslednjeg poslodavca. Dosadašnje rešenje da se kod otpremnina računa celokupan radni staž sprečavalo je poslodavce da zapošljavaju starije radnike. Živković je rekao da izmenjeni zakon o radu neće dovesti investitore, niti će povećati broj zaposlenih. A Stefanović da se zakonom ukidaju radnička prava koje postoje 150 godina i da se uvodi princip jeftine radne snage, sa njim će srpski radnik koji je pošten i vredan postati kao radnik na Bliskom istoku koji proizvodi patike, a ne može da ih kupi. Istina. Baš zato vest pod naslovom Cela Srbija od četvrtka u štrajku. Lideri dva reprezentativne sindikate, Ljubisa Vorbović i Branislav Čanak, potpisali su danas odluku o stupanju u generalni štrajk zaposlenih na teritoriji cele Srbije. Štrajk počinje u četvrtak 17. jula, a kako se navodi, trebalo bi da traje sve do povlačenja iz skupštinske procedure predloženih izmena i dopuna zakona o radu i penzijsko-invalidskom osiguranju. U odluci dostavljene medijima navodi se da se štrajk ispoljava prestankom rada na mestu rada na kome su zaposleni i protestnim okupljanjem. Zatim u vesti se kaže da štrajkački odbor, koji čini 19 članova Saveza samostalnih sindikata Srbije i sindikata Nezavisnost, radiće u službenim prostorijama na Trgu Nikole Pašića. Navodi se i da su predsednici i glavni poverenici sindikalnih organizacija samostalnog sindikata i Nezavisnosti dužni da obezbede prekid rada zaposlenih na radnim mestima i da organizuju dolazak zaposlenih u Beograd. Odluku o generalnom štrajku su doneli, dakle, veće i predsedništvo samostalnog sindikata i glavni odbor Nezavisnosti. A zbog, kako se navodi u saopštenju, činjenice da je vlada Srbije predložila zakonske izmene
odnosno da je te predložene zakonske izmene usvojila bez poštovanja zakonske procedure. Ministar za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku Aleksandar Vulin ocenio je da sindikati najavom da stupaju generalni štrajk pokazuju više tvrdoglavosti nego razum, kako je rekao, i da se takvim ponašanjem kopaju rovovi. Vulin je novinarima u parlamentu, gde je u toku rasprava o predloženim izmenama zakona o radu i PIO, rekao da smatra da treba ići putem dogovora i da sindikati treba da razmišljaju o tome da će vladajuća većina i sutra biti ovde i da treba doneti zakone o socijalnom preduzetništvu, o socijalnom ekonomskom savetu, o štrajku i sindikatima i tome slično. Ja ne znam, ovo što se kaže da treba da se donese zakon o sindikatima, je li to neka pretnja koju je Vulin izrekao, i ovaj deo je potpuno nejasan, kao ni ovo da ljudi koji traže pravo na rad i zaštitu prava na rad, ono što je garantovano Ustavom, da ako tražite zaštitu tih prava, da ste prema oceni ministra tvrdoglavi i nerazumni i da još povrh svega kopate rovove. Verovatno je danas zato policija urgirala, fotografisala i snimala i beležila svakoga ko je bio na protestu. Zašto sve ovo Srbija radi? Sve ovo Srbija radi zato što je rečeno od strane ovih na vlasti i onih pre njih, realno to isti skupštinski saziv već 20 godina, da Srbija nema alternativu osim evropskog puta, odnosno evrounijetskog. A evo šta kaže ta Evropska unija Srbiji. Juncker, danas imenovani, kaže može približavanje, ali nema ulaska u Evropsku uniju narednih pet godina. Pet godina, to je pola decenije. Tako da novo imenovani predsednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker danas kaže da se ni jedna nova zemlja neće pridružiti Evropskoj uniji u narednih pola decenije. Toliko će trajati i njegov mandat. On je precizirao da će se pregovori sa zemljama Zapadnog Balkana nastaviti, a kada oni kažu pregovori, to znači uslovljavanja. On je precizirao da neće biti novog proširenja u narednih pet godina i da, kako je rekao, treba da se svi orijentišu na snažnu Evropu na međunarodnoj sceni. On je ocenio da Evropska unija ne može da bude zadovoljna svojom aktualnom spoljnom politikom, a istovremeno izrazio žaljenje što su akcije šefa bivše, to jest šefa evropske diplomatije, ponekada bile blokirane stavovima ministara spoljnih poslova država članica, odnosno njemu je prosto žao što su nacionalne države koje postoje i dalje samostalno u Evropskoj uniji ili se bar trude da budu koliko toliko samostalne, nekada zastupale svoje nacionalne interese na uštrb evrounijatskog interesa. Na sve ovo predsjednik Srbije Tomislav Nikolić danas je, koji inače u posti Dubrovniku, rekao da Srbija ima istorijsku šansu da postane u razumnom roku članica Evropske unije, pa mi je već evo jedno dve decenije ili tri decenije evo, ulazimo u tu Evropsku uniju, idemo ka toj Evropskoj uniji, ako je to razuman rok, onda valjda će i predsjednik Tomislav Nikolić, ako je to razuman rok, dobiti novi mandat, vidjet ćemo. Zamislite, kažemo predsjedniku Tomislavu Nikoliću, već ti podnesi ostavku, pa pošto će u razumnom roku Srbija postati članica Evropske unije, pa i ti ćeš onda ponovo da budeš u razumnom roku predsjednik, na primjer. Šta se dešava još kad uđete u tu Evropsku uniju? Sabor Hrvatske ozakonio istopolna partnerstva. Samo ne mogu da usvoje deca, sve ostalo mogu. Istopolni parovi sklapaće životno partnerstvo na javan i svečani način pred matičarem. Hrvatska je danas dobila zakon o životnom partnerstvu osoba istog pola, prema kojem će homoseksualni parovi uživati ista prava kao i bračni partneri, osim prava na usvajanje dece. Sabor je zakon doneo glasovima 89 poslanika, 16 je bilo protiv, a usvajanje je propraćeno aplauzom sa galerije, odakle su sednicu pratili aktivisti za prava LGBT osoba. Nakon usvajanja zakona u Hrvatskoj su brak, vanbračna zajednica, životno partnerstvo i neformalno životno partnerstvo zakonski priznati kao zajednice koje predstavljaju porodični život. Saopštilo je udruženje Zagreb Pride i navelo da porodični život istopolnih parova od sada životnih partnera u Hrvatskoj štiti Ustav, Evropska konvencija o ljudskim pravima i Ustavni sud. Do sad je bilo definicija brak i porodica. Brak, to je ono što sklope muškarac i žena, a porodica je ono što nastaje kada muškarac i žena dobiju decu. E sad, da li ovo znači da su da je upravo krenulo redefinisanje pojma porodice i tu se krije cela opasnost ove priče? I neverovatno je kako je jedna hrvatska, potpuno katolička, vatikanska Hrvatska uspela da mimo svih protesta, svih peticija, svog protivljenja naroda Hrvatske,
izglasa zakon kojim se legalizuje homoseksualizam i kreće se u redefiniciju pojma porodice. Vladimir Putin, e sad da, šta je alternativa ovom svetu u kome živimo, to je možda, evo sad i odgovor na to. BRICS neće postati vojno-politički savez, ali svetu treba pariranje pritiscima SAD-a. Bez otpora Rusije i Kine u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija događaje u Siriji bi se odavno razvijali po libijskom scenariju. Ruski lider založio se za formiranje u okvirima BRICS-a sistema pariranja davljenju zemalja koje nisu saglasne sa politikom SAD-a i njihovih saveznika. BRICS, kako je rekao, žele da ojačaju svoju ulogu u međunarodnim poslovima. Ne planiraju da formiraju novu vojno-političku alijansu, izjavio je Vladimir Putin uoči početka samita petorke zemalja koje se brzo razvijaju. Samit se odigrava u Brazilu. Ruski lider je najavio da će zemlje BRICS-a pojačati političku dimenziju svoje saradnje i da će proširiti praksu konsultacija o najkrupnijim pitanjima. Najavio je i formiranje onoga što je nazvao virtualni sekretarijat asocijacije BRICS-a. Inače, asocijacije Brazila, Rusije, Indije, Kine, ali i Južne Afrike. Došlo je vreme da se uloga BRICS-a podigne na novi nivo i da postane neodvojivi deo sistema globalnog upravljanja u interesu stabilnog razvoja sveta, rekao je Putin i naglasio da bi se dakle bez principijalne pozicije Rusije i Kine u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija događaju u Siriji odavno razvijali po libijskom scenariju. Iz njegovog obraćanja bi možda trebalo izdvojiti još ovu rečenicu koja je uvod za sledeću vest. Putin je rekao da BRICS mora da parira pokušajima pojedinih država na međunarodnoj zajednici, da nameću kurs sračunat na smenjivanje režima kojim nisu po volji i na nametanje jednostranih varijanti za razrešavanje kriznih situacija. Sad, to što se dešava u Ukrajini je upravo nametanje jedne takve volje protiv te realizacije američkih planova i NATO planova u samoj Ukrajini. Sad prelazimo na taj blok na koji ste navikli. U Ukrajini roditelji protestuju i traže da se njihova deca više ne mobilišu za rat na istoku zemlje. Roditelji vojnika iz Jarovovo-Lavovskoj oblasti ponovo traže od Kijeva da im decu ne šalje u rat. Roditelji ukrajinskih vojnih obveznika koji šalju rat ponovo su krenuli u protestnu akciju, prenosi televizija Rusije 24. Građani Lavovske oblasti pozivaju Kijev da vrati vojnike u kasarni da prekine mobilizaciju. Samo u jednoj borbi na jugoistoku, kako tvrde, kod grada Zeleno polje poginulo su desetine njihovih zemljaka. Onima koji su preživjeli nedostaju voda, municija i zaštitni prsluci. Mobilizovani vojnici se žale da ih nisu ni naučili da pucaju i da im nisu dali nikakva sredstva za zaštitu. Među vojnicima raste nezadovoljstvo potezima Kijeva, a borci sve češće izjavljuju da ne žele da ratuju i ubijaju. Početkom juna rođaci mobilizovanih vojnika već su pokušali da podsjetimo da spreče njihovo slanje na jugoistok, ali su tada pored ostalog bili blokirali izlaz iz kasarne. To nije donelo nikakav rezultat, vidjet ćemo da li će ovaj put kijevska vlast poslušati apel roditelja. Sve se može kad se hoće. Donjecka i Luganska republika u istorijskom trenutku objedinile se i proglasile se za Novu Rosiju. Parlament Saveza narodnih republika usvojio ustav nove konfederacije i u nju pozvao ceo jugoistok Ukrajine. Mi sada možemo sa punim pravom de jure da zovemo našu državu Novorosija. Taj naziv je unet u ustav. Naš zakonodavni organ se sada zove parlament Novorosije, objavio je predsjednik zajedničkog parlamenta Oleg Carjov. Parlament Saveza narodnih republika, koji čine Donjecka i Luganska republika, usvojio je izmene ustava konfederalne države i niz važnih zakona. To je danas saopštio predsjednik parlamenta Igor Carjov. Održana je druga plenarna sednica parlamenta Saveza narodnih republika, gde su usvojene izmene ustava Saveznih narodnih republika. I tada je, dakle, saopšteno, mi sada možemo sa punim pravom de jure da zovemo našu državu Novorosija. Nadam se da će parlament Novorosije biti mesto gde će narod
Narodne Republike, postizati konsenzus, donositi zajedničke odluke. Ići ćemo ka izgradnji zajedničke države, korak po korak, kazao je Carijov. Mi svi vrlo dobro shvatamo da su dve republike jače nego svaka pojedinačno. Nakon pokretanja Novorosije kao projekta i usvajanja ustava države, spremni smo da primimo i sve ostale republike jugoistoka Ukrajine, možda i zapada. U državi Novorosija sve republike će imati jednake mogućnosti da rešavaju pitanja jezika i kulture, imaće jednako pravo glasa, istakao je Carijov. Čestitamo. Sad ovako, upošto je cela Srbija od četvrtka u štrajku, mi ćemo nastojati da stupimo u kontakt sa gospodinom Čankom, fiksni ili mobilni, svejedno. A umeđu vremenu, upošto nam je u studiju advokat Dejan Živanović, čućemo sa pravne tačke gledišta šta je realno sporno u ovom zakonu. Vi tu imate nekoliko članova koji su svakako sporni. Evo za početak. Pre svega, dobar dan. Pozdrav svim vašim slušalcima. Pokret Dveri sutra pravi konferenciju za medije, to moram najpre da kažem, vezano za ovaj predlog izmena i dopuna zakona o radu. Znači, ovo nije novi zakon o radu, ovo su samo izmene i dopune određenih članova zakona o radu. A obzirom da imam uključenje, ja bih ipak da se gospodin Čanak prvo uključi, pa onda... Da, izgleda da ga imamo na vezi. Evo, jedan trenutak, sad ćemo pokušati. Ja bih samo molila da čujemo da li ćemo imati vezu preko fiksnog ili preko mobilnog. Izgleda preko fiksnog broja telefona. Da, u vrijeme mobilne telefonije baš nije zgodno. Prošli put kad je gospodin Orbović gostovao, on je isto imao telefonsko uključenje, mobilni je bio, streaming je bio užasan i ovaj SBB je prekidao konstantno. Nadam se da nam se sad opet neće desiti ista stvar i da ćemo moći emisiju da nastavimo normalno. Dobroveče, gospodin Čanak, da li se čujemo? Da, čujemo se. Dobrodošli u našu Hvala. Emisiju. Kažite mi, kako je danas protekao protest? Znamo da je bilo najavljeno dosta policije koja je u onom bar saopštenju MUP-ovom objasnila kako će svi biti fotografisani i snimljeni. Prvo, da li je to sve lepo proteklo mirno, koliko je protest trajao i koji su vam sledeći koraci? Pa što se tiče snimanja, mislim, mi smo jako zadovoljni da nas neko u tolikoj meri snima, ali to ne vidimo kao neki problem, zato što to oni rade, mislim, to je da li prave kartoteke. Ako prave kartoteke, prvu koju nađemo, mi ćemo podneti prvo međunarodne organizacije rada, da kažemo kako evo se tretiraju sindikati u Srbiji, da se prave kartoteke o njima sa slikama i naravno ako bude bilo potrebe podnećemo i tužbe da ako ne bude dokažu da smo izvršili bilo koje krivično delo ili su imali u vidu da mi možemo da izvršimo krivično delo u nekoj budućnosti pa su zato slikali, ali to je prostako, mislim, ali to je nivo srpsko društvo, mislim, to je nivo i vlasti, srpske vlasti. Ja ne vidim policiju drugačije od njenih šefova. Dakle, kakvi su šefovi, u ovom slučaju ne šefovi policije, nego šefovi u strankama koji upravljaju i koji mogu da naređuju i koji smenjaju policijske šefa kad im se ćepne. Dakle, neka su to radili, nema problema i mi smo njih snimili. Činjenica da mi imamo dobar deo i veoma rastući deo policijskog sindikata. Mi smo danas dobili recimo 700 članova policijskog sindikata, prema tome to ne znam ko će pitam, koga da snimi. Da, to sam upravo htjela da pitam. Znamo da je i policijski sindikat jako bio aktivan i čak su samostalno to je bili istupali. Jedan, ja govorim, vi me pitate za sindikat koji nije naš član. Ja govorim o onome koji jeste naš član i koji je danas dobio 700 članova u jednom danu. Prema tome nek se slikaju, slobodno nek slikaju. Mi njih slikamo također, tako da nema problema. Mi slikamo cinemaskopu u koloru. Kažite mi, kako je protekao sam protest i kakav je plan za dalje? No, ovo je, da se razumem, ovo je protest koji je bio vrlo skučenih namera, zato što je bio striktno vezan za ova 153 preduzeća koje se nalaze u restrukturiranju i predugo se nalaze i koje imaju previše ljudi bez članova porodice, to je 56.000 ljudi koji se nalaze na belom hlebu već neki od njih i više od 26 meseci. Prema tome, to je bio izraz solidarnosti prema tim ljudima koji se nalaze u tom krajnje nepovoljnom položaju. Kažem da je krajnje nepovoljno jedan od razloga koji moram da definišem to na ovaj način, zato što se na taj način niko, pa čak ni mi, nismo do sada bavili
činjenica da se kad se kaže preduzeće u restrukturiranju, govori se o pravnim licima. Međutim, u pravnim licima žive živi ljudi. To su zaposleni. I ti živi ljudi imaju potpuno drugačije potrebe nego što imaju njihova pravna lica gde su zaposleni. Pravna lica moraju da plate struju, moraju da plate čišćenje, ovo ono, ali ovi ljudi imaju porodice koje treba da nahrane svaki dan. A i oni moraju da plate struju jer će im u suprotnom otići struju. Da, upravo to. I njima se ne plaća penzijski staž. Njima se ne plaća zdravstveno osiguranje. Oni nemaju po dve godine overene zdravstvene knjižice. Nešto oni nemaju, nego njihove porodice tako nemaju. Također nemaju, znači njihova deca. I mi razdvajamo status oni koji rade u pravnim licima koji su u fazi restrukturiranja od onih mučenika, nesrećnika koji su nažalost zaposleni tu i niko im ne pomaže da to izgleda podnošljivo. Dakle, ni njima, ni njihovim porodicama. I to je zato smo posvetili današnji dan njima. Vi ste u fazi prikupljanja 100.000 potpisa. O čemu je reč? To je potpis za referendum o povlačenju vladinih predloga izmjena zakona o radu i penzijskom vrlo valetskom izboranju. Vrlo lako može da preraste u referendum o varandim izborima. Dakle, ako budemo skupili kako je atmosfera i raspoloženje kod građana Srbije, možemo lako da proširimo cilj na to da kažemo dobro, ostavite ovo, nisu bitni zakoni, ajde da menjamo vlast kojima su takvi zakoni uopšte pali na pamet. Pa ne, realno je, upravo je to realno, pošto je ovaj zakon 42. ili 43. zakon koji je u hitnoj proceduri nekako ispod žita se plasira, a mi već, evo, 40 zakona ništa bolje ne živimo. Prema tome, upravo ste rekli. Dakle, ako bismo naivno posmatrali van konteksta koji ste vi rekli, možda bismo iskupili potpise samo za skidanje zakona, ali ima ih toliko mnogo i bit će ih još više koji bitno utiču na život prosečnog građana Srbije, tako da moramo da se pitamo ko donosi to i da vidimo da li možemo toga da promenimo. Ja znam da će ovo da bude protumačeno na razne načine, da smo u dogovoru sa nekim opozicijnim strankama. Mi konkretno od 1991. kada je ovaj sindikat osnovan, mi smo u svađi sa svim strankama, ne zato što smo svađalice, nego što do sada nismo otkrili ni jednu stranku koja bi bila pristojna demokratske provinijencije i koja bi mogla da prihvati da postoji još neko u Srbiji koji i razmišlja, koji ima pravo da kaže da ili ne i da ga prihvate tako kao partnera. Nego uvijek su nam naređivali ovi iz opozicije, ne, imate nas da slušate, a što bismo oslušali? Pa zajedno smo protiv slobe, pa šta onda? To nije razlog da neko sluša. Ne tražimo ni od nas, od vas, niti nemojte vi tražiti od nas. I sad, dakle, znamo da će biti da protumačeno, evo, sad se ovi svrstavaju, opozicija protiv vlasti, pa nek tumače kako god hoće. Ali ovde svi donose, znači ovaj parlament u kome je mnogo zakona prošlo, a to ne može samo, i to ne samo glasovima onoga što se zove opozicija i ono što se zove vlasti, jer oni svi usklađuju ove zakone sa onim što zovu evropski propisi. I ovo je ne, kao po nekim... To je laž. To je bezobrazna obmana stanovništva. Oni misle da u ovoj zemlji žive urođenici i da jedini oni znaju šta je to Evropa i kako se živi u Evropi. Ja tvrdim da je bilo ko, da sam pre bilo koga, računajući tu i Vučića, i bilo, naglašavam, bilo kog člana njegove stranke pre saznao za Evropu i bio u Evropi i imao evropske iskustva nego bilo ko od njih. Dakle, ne mogu oni da mi sole pamet šta je Evropa. Prema tome, to je bezobrazluk. To je čist bezobrazluk. Oni su napravili, recimo, sa ovim dva zakona, oni su napravili toliko evropskih prekršaja. Ali činjenica je... Ajde o tome, recimo, dve, tri reči samo kao argument. Evo, recimo, rasprava koja je danas vođena u parlamentu, zaboravite nas, mada smo vi bitni jer smo predviđeni zakonom, kao govorimo o sindikatima. Dakle, postoji socijalni savet koji je zakonom ustanovljen i zakonom je utvrđeno da svi predlozi zakona pre nego što idu u parlament idu prvo na mišljenje u socijalno-ekonomski savet. Nisu bili ni jedan, ni drugi, ni treći, ni četvrti od ovih koji su sada u parlamentu. Dakle, prvo to, ali ja kažem, zaboravimo nas da vidimo kako to izgleda današnja rasprava u parlamentu. Oni su u parlamentu razgovarali toliko sileđiski. Ja sam se šokirao, ja sam morao da prekinem gledanje prenosa iz parlamenta, jer nisam mogao da verujem da neko može tim rečnikom da obrazlaže bilo šta.
ne zakon koji će pogađati sve građane, nego bilo šta, da na taj način obrazlaže da će u nedelju da ide na pecanje. To je skandalozno. To je potpuno skandalozno. Da, ima ljudi dosta koji nisu pratili, koji nisu bili u mogućnosti da prate prenos sednice u Skupštini. Možete da nam dočarate kako to izgledalo? Pa znate šta, bilo je jedan jedini opozicioni istup, to je Demokratska stranka, koji je bio dobro argumentovan, ne onoliko da su oni bili na vezi sa nama pa da su imali dobre informacije od nas, ali je dobro bio argumentovan, sasvim dobro za potrebe rasprave u parlamentu i bilo je jedno jednolično, jednoobrazno, jednodimenzionalno nastupanje vladajuće stranke i njihovih satelita. To je toliko mučno izgledalo da različiti ljudi koji navodno su slobodno stupili u koaliciju isto misle kao bilo ko u toj koaliciji. To je potpuno nemoguće. Ali ja sam onda, kad god čujem nekoga njih iz SPS-a recimo, ili iz drugih koalicijnih stranaka, šta pričaju, meni padne onda napad Vučić koji kaže: Dačiću, hoćeš li da budeš opozicija ili pozicija? I shvatim da je sa svima njima taj razgovor obavljen. Jer inače, teoretski je nemoguće da toliki broj ljudi isto misli o nekim stvarima. Teoretski je nemoguće. Dakle, svima je rečeno, ili ćeš u opoziciju, ili ćeš da pričaš ono što mi kažemo. E sad, kad se stavi po strani to što je bila rasprava danas, da li će da se promeni tok skupštinske rasprave sutra ili preko sutra kada, kako ste rekli, cela Srbija bude u štrajku? Koliko će to od cela Srbija realno biti u štrajku kada se zna da masa radnika, bez obzira na sve silne sindikate, bez obzira na svu silnu demokratsku stranku koja je uspešna u argumentaciji ili naprednjaki koji su uspešni u sprovođenju antiradničkih reformi, radi na crno i mora da ode na posao ujutru, to malo posla što ima, i da ostane na poslu do uveče. Koliko masu očekujete? Pa znate šta, ja sam frapiran sa vašim stavom jer je on toliko neuobičajen za novinara, odnosno vi ste toliko pogodili suštinu. Ja sam novinar više od 40 godina. Da. Podobno nisam čuo da neki novinar pogodi ovako suštinu. Da, to je suština Srbije i na to računaju sve vladajuće stranke do sada. Na to je računao i Slobodan Milošević. On je u neki 92. 93. kad je napravio onu hiperinflaciju, oterao je gomilo ljudi upravo u tu sivu zonu, znajući da će oni tamo da se bore za preživljavanje i neće moći da mu oponiraju čak i kad bude vodio ratove. Pogodili ste suštinu koja pogađa srpsko društvo već 25 godina. Da, mi smo sistemski Bravo. Sprečeni da se borimo. Šta ćemo da radimo u četvrtak? Znači, evo, mi znamo kako da se oslobodimo neke radne obaveze pa da istrčimo na ulicu. Da. A koliko ljudi očekujete, upošto gospodin Orbović je danas već izjavio da će omogućiti nekako prevoz ljudi iz unutrašnjosti u Beograd? To smo i danas radili. E, da. Znači, da, da li otprilike imate neku masu na koju računate? Ne znamo. Znate šta, moram da priznam, iako neprijatelj ne bi trebalo to da zna, ali priznaćemo, mi nemamo dovoljno kapaciteta financijskih da obezbedimo onoliko autobuse koliko ljudi spremno da dođe. Znači, svaka pomoć je dobrodošla i da, svako ko želi da se javi da apsolutno. S tim što bismo molili sve građane da ne obeležavaju posebno sebe, jer u inicijaciji ovoga protesta mora da stoje radnički razlozi. Kasnije, a to će trajati sigurno, kasnije mogu da se dodaju svi drugi razlozi. Ali ako počnemo svi sa 100 razloga, građani koji ne budu bili sa nama i gledat će taj mozaik svega, a onda na kraju i ničega. Ajde, jer da budemo precizni, znači svako ko hoće da dođe da podrži, neka dođe kao radnik, a ne kao pripadnik neke jeste, političke možemo stranke. Kasnije, možemo, da. Mi smo razgovarali recimo i sa advokatskom komorom koja ima svoje razloge velike da protestuje. Dogovorili smo se i sutra imamo razgovor o tome u detaljima, da oni nastupaju bar u početku kao grupa građana koja je zajedno nezadovoljna, da bi kasnije iskristalisala svoje posebne zakone. Ono što nas vezuje zajedno, recimo advokatsku komoru i nas ovog trenutka, jeste način kako su sa njima i sa nama pregovarali. To je identično, bezobrazno. Kako to izgleda? Evo, samo da bi ljudi napolju znali, oni uglavnom kažu: pa čekaj, šta rade ti sindikati? U principu, vidi kako nam je u društvu, kao i da ih nema. Znači, kako ti ljudi iz vlasti sa vama razgovaraju i kako je taj današnji, recimo,
ili jučerašnji, kada je već bio taj razgovor, susret realno izgledao? Ne, nije bilo, to je bilo pre 10 dana, ali izgleda, ja sam se frapirao kad sam čuo od predstavnika advokatske komore da identično bilo i sa njima. Oni vas pozovu na razgovor, busajući se u grudi da žele da razreše situaciju koja možda bude štetna za srpsko društvo. Naravno, pričaju o evropskim integracijama, o svemu tome, i mole nas da imamo razumevanje. Mi onda imamo razumevanje, naravno, razgovaramo sa njima i oni kažu onda, dobro, sutra nastavimo razgovor na nivou eksperata. Sutra eksperti dođu i očekuju ovo što smo i mi rekli da smo danas razgovarali. Oni ne dobiju ništa toga i pitaju, izvinite, a gde ono od juče što su sa gospodinom Vučićem razgovarali naši predsednici? Ne znamo, kaže, o čemu pričate. Pa čekajte, razgovarali su, nama su rekli, a pa nemojte vi tako, nemamo mi pojma. Mi imamo 22 verzije za manje od godinu dana, 22 verzije zakona o radu u opticaju. Onda možete da mislite, da li možete da verujete, vi i vaši slušalci, pre 15 dana iz Ministarstva za rad dobijemo poziv da nas pitaju, izvinite, da li znate koja je verzija zakona o radu u opticaju iz Ministarstva za rad? Oni su toliko verzija posejali da ne znaju koju su poslednju posejali, pa pitaju nas. Onda vam to sve govori. A u onome što se zvanično smatra poslednjom verzijom, šta je najspornije? U razgovoru sa gospodinom Orbovićem smo negde čuli da će recimo prosečan radnik sa prosečnim primanjem godišnje izgubiti 400 evra zbog smanjenja plate, da će trudnica moći, to jest porodilja, prvi dan kad dođe na posao da dobije otkaz bez pardona, bez da je zakon ništa štiti i tako dalje. Ali evo recimo navedite još nekoliko stvari koje su realno sporne, čisto da ljudi znaju koji nisu stigli da se upute jer su od ujutro do uveče na poslu ili na putu ka poslu. Evo recimo jedna stvar koja je vezana, kad ste pomenuli trudnice, i slučaj jedne trudnice iz Novog Sada od pre nedelju dana. Ona je radila na određeno vreme i jedna trudnoća koju je imala bila je u sklopu tog ugovora. Mislim, ovo je skandalozno što tako moram da pričam, ali tužno je da nečija trudnoća mora da bude u okviru nekog ugovora. Ali eto, tako se njoj desilo. Druga trudnoća je iskočila iz okvira ugovora i ona je dobila otkaz. Kada je inspekcija rada došla i mogla je samo da konstatuje da shodno zakon o radu, dakle sadašnjem, ne novom, u novom će biti još gore, trudnica nije u pravu jer nije ukalkulisala trudnoću u novi ugovor. Ovo je skandalozno, ovo je sramotno. Od kada postoji taj zakon? Od kada postoji taj zakon? Ovo je od 2008. Uh-huh. 2005. su rađene izmene i 2008. neke male izmene, od 2005. postoji. Mi smo se borili protiv toga, znate zbog čega? Upravo kada je reč o tome o zapošljavanju na određeno vreme. Zato što jedno je kad vi mene zapošljavate na određeno vreme, ja imam ista prava kao onaj koji radi na neodređeno. A drugo je sasvim drugo, kad ja nemam nikakva prava. Prvo, ne mogu da uđem u sindikat jer ću zbog toga dobiti neproduženje ugovora. Drugo, moj ugovor glasi na godinu dana ili na dve godine, ali uglavnom glasi na godinu dana pa se produžuje na još godinu dana. I ja hoću da zasnujem porodicu, treba mi stan za to, pokušavam da dobim kredit, odem u banku, banka me pita jeste zaposlen, kažem jesam, možemo da vidimo ugovor, ja im pokažem ugovor na godinu dana, oni kažu hvala, doviđenja. Znači, ja ne mogu da dobim kredit. Kad dodem da budem postanar, isto me to pita gazda, izvinite, gde radite, tu radim, jel imate ugovor, evo imam on pogleda, vidi da je određeno vreme, kaže hvala, doviđenja. Ja ne mogu da budem ni podstanar. Dakle, ne mogu da se oženim, ne mogu da imam decu, ne mogu da budem podstanar, ne mogu da uzmem kredit. Mislim, to, protiv toga smo se mi borili. Dakle, u redu je, treba ta fleksibilizacija, ali ona ne znači da vi mene ostrižete od mojih osnovnih prava. Ja imam pravo na porodicu koja je predviđena opšta deklaracijom o ljudskim pravima 48. Nemojte mi krasti to pravo zbog da bi se zadovoljili interese tržišta rada. Jel može jedna drugo? Može, naravno da može. Kako se to dešava i jedna i druga u skandinavskim zemljama? Pa zašto ne može kod nas?
Upravo to, mislim, to su razvijene zemlje kojima ništa ne fali, a nisu toliko daleko od, ali nisu toliko daleko od nas, upravo to. Oni su dobili na lutriji, oni su to gradili. Nemačko društvo je to gradilo od iz vremena Bizmarka. Bizmark je zaključio, ako hoću da razvijam veliku Nemačku, jaku Nemačku, moram da napravim jaku privredu. Da bi imao jaku privredu, moram da imam vrlo jake socijalne amortizere, da bi se moja nemačka kola ne bi truckala previše, jer će onda da me stignu Francuzi, Englezi i bilo ko drugi. I to je Bizmark ustanovio u 19. veku. Mi to još nismo otkrili. Nadam se da ćemo otkriti. Znate šta, htjela sam... Ali ovo je, da, otkrićemo tek kad budemo shvatili da nas više nema. Da, da. I sećate se onoga kao Srbi će stati pod šljivu, zato što će nas samo toliko još i biti. Ove, ovako kako nam rate. Ima jedna stvar ovdje u zakonu koja je meni nijasna. Kaže član, ne znam, 111 ili tako nešto. Kaže, zaposleni ima pravo na minimalnu zaradu za standardni učinak i vreme provedeno na radu. Šta je standardni učinak? Koga utvrđuje? Kako ga utvrđuje? Jel postoji neko objašnjenje za to? Da, trebalo bi da to bude kolektivnim ugovorom. Predviđeno prema uslovima rada preduzeća koje, recimo ono koje proizvodi šrafove, ima drugačiji standardni učinak od preduzeća koje se bavi medijskom proizvodnjom. Recimo RTS ima jedan standardni učinak u proseku, a fabrika šrafova iz ne znam odakle ima drugačiji. Prema tome, i to se onda ugovara kolektivnim ugovorom. I upravo su to napali. Najbolje da to bude kolektivnim ugovorom, standard da bude ustanovljen na nivou granskog sindikata. Dakle, svi mediji u Srbiji imaju standard da taj učinak ne sme da bude ispod 10 centi, euro centi. Sad pričam onako napad. A šta ćemo sa recimo nekim granama kao što su, ne znam, apotekari, na primjer, ili tako nešto? Onda kod njih ide drugačije. Onda kod njih ide drugačije. Upravo se na to pozivaju kao mnogo je, znači, farmaceutika ima velike pare, ne možemo, pošto su često u istoj grani sa rudarima, ne mogu sada oni da optrećuju rudare. Pa vi izdvojite rudare, mi imamo isto rudare i farmaceutiku. Kod nas su izdvojeni. Zove se odbor farmaceutike i odbor rudarstva. Odbor rudarstva ima svoje standarde koji su normalni za tu industriju, a farmaceutika ima svoje standarde. Nikoga ne optrećuje, niti obavezuje. Stiže informacija da je na smartfonu skoro nemoguće pratiti okupacijenu hroniku, mnogo se puta prekida i jako teško ljudi prate. Dešava nam se otprilike vrlo slično kao i kad je gospodin Orbović gostovao, ali šta se radi? Ne čudi me. šta reći? Pitanje koje stiže za vas kaže ovako, da li ste očekivali prljave trikove, napade vlasti nakon nepristajanja na uslove vlade? Da li sada mislite da nije vreme za jalovu politiku, da li otprilike šta može da se uradi i ja mislim da je ovo koja je vaša strategija otprilike, pretpostavljam da je to pitanje. Ne, znate šta, ja sam očekivao napada, nisam očekivao ovako prljave, zato što se sadašnja vlast toliko busala u grudi, svoje grudi koje su plave od busanja, od udaraca, da je evropska vlast. Mislim, ovo u Evropi što oni nama rade je nezamislivo, potpuno nezamislivo, i mi smo podneli određene prijave i Evropskoj komisiji preko ambasade, njihove ambasade u Beogradu. Mislim, ovo je skandalozno ponašanje što oni rade. Prema tome, to jeste, ali i ono što je bitno za nas i za vas i za vaše slušalce jeste da to oslikava stepen njihove nesigurnosti u ono što su proizveli, a što mi napadamo, i stepen njihove nesigurnosti u autentičnost vlasti koju vrše. Dakle, nisu sigurni, oni mogu da imaju 151% glasova. Oni će se uvijek ovako ponašati. To je pitanje kulture vladanja društvom. U stvari, ne vladanja, ne bi trebalo da bude vladanje, trebalo da bude upravljanje, ali oni više vole da vladaju. Vidjet ćemo, ja se nadam da će radnici da se izbore za svoja prava, da nikada neće više... Pa mi nemamo drugo, nemamo izbora sad. Sad su nas dotrali, dotim hvala im puno što su nas dotrali do zida. Konačno, ova dva sindikata nikada tako nisu sarađivali. Nikada u 21, koliko imamo, mi smo nastali 91. Znači 23 godine postoji nezavisnost, mi nikada ovako blisko nismo sarađivali i vrlo tesno, vrlo lako donosimo zajedničke odluke, vrlo lako zajednički izvršavamo te odluke. Prema tome, hvala im što su nas ujedinili na vrlo odgovornom zadatku.
Hvala radnicima što su se negde okupili oko te osnovne ideje da odbrane da. Svoja prava. Yes, yes, to je ono tačno. Što svako od nas treba da uradi, yes. da se izbori za svoje prava i da ne dozvoli nikada da bude ispolitizovan. Ništa, držite se dalje od toga. Verovatno će neko pokušati da celu stvar ispolitizuje. Nadam se da ćete uspeti da se tim pritiscima oduprete ako ih i bude. Ostanite, ostaćemo na vezi i na kontaktu inače u ovim danima koji nam slede. I hvala vam najlepše što ste izvojili. Da, moram da kažem još jednu stvar. U sape meni da ste vi, ja ne brinem za našu budućnost. Hvala vam najlepše na to. Hvala vam. U ovoj Srbiji se nešto čudno dešava. Ja koliko vidim, i ove posete koje su bile, još mi je tad to bilo na pameti, prvo da to kažem da ne zaboravim, pa ću onda sve ostalo. Nekako, kao da se sve reši tako što neki koji su se proglašavali za patriote trče kod nekakvih zapadnjaka na sastanke družene viđenja, a ovi što su etiketirani kao izdajnici trče tamo gde bi možda trebalo da idu patriote ili oni koji se tako zovu i kao time je stvar rešena. E onda ovako dođe jedna stvarnost koja nas malo sve razbudi. Naravno, opet, ako kažemo da je, ako ostanemo pri tome da ova stvar ne sme biti politizowana i da ovo ne sme se pretvori u nečiji majdan, bilo čiji, sa bilo koje strane planete da je upravljen. Sa nama u studiju s vreme je Dejan Živanović, advokat koji mi sugeriše ovde neke stvari za koje moramo na koje moramo obratiti pažnju. I sad, upošto ćemo se družiti še jedno 5-10 minuta, ja ću sad ovako njega da pitam šta je krucijalno onih 4-5 tačaka koje moramo da još razjasnimo, šta bi to bilo? Pre svega da se vratimo na ove zakone koji su doneti po hitnom postupku. Spomenuli ste broj 42 zakona, ja moram da upoznam vaše slušaoce sa činjenicom da je od tih 42 zakona 31 donet od marta meseca do danas. Znači, od konstituisanja ovog saziva parlamenta i ove vlade, od 31 zakona koji su doneti, 30 je doneto po hitnom postupku. Znači, vi možete zamisliti u prethodna dva i po meseca koliko ovaj parlament radi, pošto u martu nije radio, znači i aprilu, znači radio je maj, jun i evo 15. jul 11. 30 zakona su doneli po hitnom postupku. Kako se donosi zakon po hitnom postupku? Po hitnom postupku danas uđe u skupštinu, sutra se odlučuje o njemu. Znači, tu većina poslanika ne stigne ni da pročita ni ne deseti deo, nego stoti deo zakona, jer vi gledano ovaj zakon, to jest izmene i dopune zakona o radu, imate preko 300 članova koji se menjaju i sad to je ozbiljan problem. Treba neko da pročita i da o tome debatuje. Zato i imamo ovu činjenicu o kojoj priča gospodin Čanak, da vam se danas javi samo jedan opozicioni govornik i priča o tome. Naravno, kad svi ostali nisu stigli da pročitaju taj predlog zakona ili jednostavno nije ih interesovalo da o tome odlučuju, da o tome pričaju, neću da ulazim u to. Realno imamo veliki broj poslanika koji u skupštini samo sedi, figuriraju i ne pričaju ni o čemu. Ali dižu ruke po potrebi? Pa, kad im se da nalog. Jednostavno, veliki je problem ovde što je ovaj zakon ušao u skupštinsku proceduru mimo socijalno-ekonomskog saveta, ali kao što ćete čuti i kasnije, taj definitivno ekonomsko-socijalni savet izgubio svaki smisao u zemlji Srbiji, bez obzira što u njemu sede sindikati, a to ćete čuti u primjeru konkretno minimalne zarade. Da se vratimo, evo da krenemo redom, znači po osnovu ovih novih izmena predloga vi imate situaciju da u članu 35 ranije poslodavac bio dužan da dostavi prijavu radniku, znači da mu dokaže da ga je prijavio kod nadležnog fonda za PIO, fonda za zdravstvo i ostalih, znači svih institucija kojima treba radnik da se prijavi, sada se taj član zakona totalno briše. To znači da neko vama može da kaže, ja ću te prijavim, ja sam te prijavio, u stvari te nije prijavio, pa da, ti radiš znači, na crno. Tako je, više nadođem ti na tako poverenje. Tako je, više ne postoji ni jedan dokaz o tome. Oni kažu da će to pokriti inspekcijama rada koji će biti u obavezi da to kontrolišu. Znači, umjesto ovog zakona oni brišu ovu odredbu i onda upisuju da je poslodavac dužan da ugovor o radu, odnosno drugi ugovor, drži u sedištu ili u drugoj poslovnoj prostoriji. Znači, to je prosto neverovatno šta se ovde radi. Ovde je klasična manipulacija, vi navodno time što ste zaključili ugovor o radu dokazujete da taj radnik radi i da je prijavljen. Ja jednostavno smatram, što kaže naš narod, ne mora da bude učen niti bilo šta, normalan čovek sluša ono što mu se priča, a budala čita između redova. Znači, ja mislim da zakon treba da bude napisan da znači ono što je napisano, a ne da bi se čitalo između redova, jer ja kao advokat, meni stvarno je
veoma mučno da čitam između redova i da tumačim. A mogu da zamislim kako je običnom radniku koji uzme taj zakon, nije angažovao advokata, a da bi ga angažovao treba da ga plati, da mu protumači. Šta to sad znači da ovaj ne mora da mu dokaže da ga je prijavio, niti da mu dostavi prijavu? Znači, to je prosto neverovatno šta oni rade s ovim zakonom. Mi dolazimo u situaciju kolonijalne države. Samo da kažem, svi koji ne mogu da nas slušaju, evo, ljudi se javljaju i kažu da treba da se preko TuneIn-a ili kanal 32K. Znači, tu streamovi odlično rade i možete tu da nas slušate, tako evo kažu i pišu. Izvinjam se što sam vas prekinula. Izvolite. Znači, putem ovog zakona, kao i ovih drugih 30 zakona koji su doneti po hitnoj proceduri, a verujem i budućih zakona, mi ćemo postati jedna kolonijalna uprava Evropske unije ili već koje druge zapadne države i mi više nećemo imati radnike, mi ćemo imati robove. Kao poseban primer ukazujem na rad na određeno vreme. Znači, do sad je rad na određeno vreme bio jasno preciziran u kojim uslovima se on zaključuje. Znači, tu su bili sezonski poslovi, rad na određenom projektu. Možete zamislite da u tom članu koji regulisao te sezonske poslove ne postoji više sezonski poslovi. Znači, više niko ne definiše da vi možete zaposliti radnika za sezonske poslove, ali je stavljeno izvršenje određenog posla. Šta to znači? Opet imamo tumačenja, opet imamo čitanje između redova. Pa, šta to znači? To znači da me zapošljavaš dok ja, ne znam, ja ne odradim 10 emisija ili 10 sati ili tako nešto, bez obzira u kom roku. Tako, ili... tako je, znači ne postoji. Znači, svako može da ga protumači. Tu će biti... Imao sam dosta slučajeva u praksi da mi se poslodavci žale, pošto se ja radnim pravom bavim i time što zastupam dosta i privrednih društava i kompanija velikih, i kažu, stalno braniš radnike, kad ćeš poslodavce. E pa ovo je klasičan primjer i činjenice da treba zaštititi poslodavce, jer će ga radnik tužiti i reći, pa izvini, ali ja sam angažovan za određeni posao. Mi smo krenuli primjer radi na Vršu ove godine da skidamo tu letinu, još nije završeno, a ti si mi dao otkaz. Znači, tu su jednostavno ostavili ta tumačenja za manipulacije. Također u ovom članu omogućuje se, znači, i pored toga što zakon jasno propisuje rad na određeno vreme 24 meseca, ali u istom članu mi imamo kontradiktornu odredbu gde kaže da poslodavac koji je osnovan godinu dana od dana donošenja ovog zakona ranije, može da zaposli radnika na 36 meseci. Šta sad to znači? Sve novo osnovane kompanije i sve nove koje dođu iz Evropske unije, daćemo im mogućnost da zaposle radnika na 3 godine. Daćemo im mogućnost po zakonu o otvaranju novih radnih mesta i subvencionisanju novih radnih mesta po 10.000 eura za novo radno mesto. I ajmo da napravimo jednu sad paralelu između ovog zakona gde novo osnovana firma, primjer radi Jura korporacija, koja je osnovala firmu u Srbiju i dobila za svako radno mesto po 10.000 eura. Po tom zakonu, znači subvencionisanje novih radnih mesta, oni su obavezni da drže radnika 3 godine. A onda im pokriju zakonom o radu te 3 godine. Jer kaže, ti možeš da ga zaposliš na određeno 3 godine i dobije 10.000 eura. Prosto matematikom, kompanija dobija mogućnost da od ti 10.000 eura pokrije minimalnu zaradu, čak i veću od minimalne zarade, sve obaveze po osnovu doprinosa i poreza za tog radnika i da bukvalno na tog radnika ne utroši ni jedan jedini dinar. A uzmem profit. Uzme profit i posle 3 godine ne mora više da radi u Srbiji, jednostavno može da zatvori firmu, privredno društvo i da ne odgovara nikome. Prosto da čoveku da otkaz. Tako je, jer on radi na 3 godine, čak ne mora ni da mu da otkaz. Po zakonu je obavezi da drži radnika 3 godine, zakon o radu mu je omogućio da ga drži 3 godine, znači ne mora da obnavlja ugovore, još da se troši, da plaća knjigovođe dodatno, advokati i sve ostalo. Prvi ugovor koji je sklopljen, dobio je 10.000 eura, izvolite, on je pokrio zaradu njegovu, pokrio doprinose njegove, pokrio poreze. Znači, država Srbija plaća da mi Srbi u svojoj zemlji za džabe radimo tako za nekog stranca koji uzme profit i izađe iz zemlje posle 3 godine. Tako je, tako je. To je jasna matematika. Kad uporedite ta dva zakona, vi dođete do te jasne matematike. I mi jednostavno finansiramo strance koji će doći ovde, pomognemo im da zarade profit i da odu odavde. Vi definitivno imate, šta mislite šta se desilo sa US Steelom? Ista situacija. Ljudi su došli ovde, novac koji su dobili, lepo su okrenuli, zaradili profit i otišli. I više nemaju, i ne odgovaraju nikome. I sad kažu, ne mogu da prodaju Železaru u Smederevu. Pa naravno, kad više nikome ne dajete takve mogućnosti.
Ne brinite se, dajte mu isto takvu mogućnost, doći će ponovo neko, radit će 3 godine i otići će. Ali mi, ali mi ćemo bankrotirati, zato smo tu gdje smo sada. Znači, vi nemožete... Sljedeća spodno? Situacija, gledajte sad situaciju vezano za radno vreme, pojam radnog vremena. Tu se imamo kontradiktornost u stavu 3 i 4. Kaže, radnim vremenom ne smatra se vreme koje je zaposleni pripravan da se odazove na poziv poslodavca. Znači, uvodi se vreme pripravnosti, gdje radnik mora da bude pripravan da očekuje poziv poslodavca i da mu se kaže, e, sad dolaziš na posao ili dolaziš za 2 sata, kreće ti radno vreme. Znači, čovjek treba samo da sedi kući ceo dan i da čeka da li će ga gazda pozvati i dođe na posao mimo njegove radne smene. Tako je, to je opet tumačenje. Znači, opet mi tumačimo to. Nigde nije definisano jasno, ali šta se dešava? To se ne smatra radnim vremenom, ali u stavu 4 istog člana kaže vreme pripravnosti i visina naknade za istu uređuje se zakonom. Dolazimo do one situacije, spomenuli ste vreme provedeno na radu i standardni učinak je minimalna zarada. Znači, ovo nije vreme, ovaj period pripravnosti ne ulazi u minimalnu zaradu. Tako je, ne ulazi u radno vreme, ali omogućuje, uređuje se zakonom da li i opštim aktom, ugovorom o radu, visina naknade za vreme pripravnosti. Opet imamo situaciju da radnik može tužiti poslodavca da mu pravi troškove sudskih postupaka i ostalo, zato što si mu omogućio to, jer si mu rekao da on može da ga tuži, da traži da se utvrdi to vreme, visina naknade za to vreme koje on bio pripravnosti. Znači, to je totalno nebulozno. Ja ne mogu da verujem da neko takav zakon izglasa. Tim pre što niko od jadnih radnika koji rade po 10 sati dnevno i čekaju još 10 sati dnevno da će ga gazda pozvati, nema toliko para da se poteže sa gazdom to po da sudu. Ne ulazimo da, tako. Da. To da ne ulazimo, jer evo, kao što je gospodin Čanak rekao, Advokatska komora Beograda definitivno, koliko ja imam informaciju, će nastaviti štrajk, na moju veliku žalost, jer ja jednostavno živim od ovog posla, ali s jedne strane, s druge strane, na moju veliku radost, jer obaveze koje nama zadužuju se prelivaju na te radnike. Ja jednostavno moram da bi platio svoje poraze, moram od nekoga da naplatim to. A onda on dođe kod mene i ja mu kažem, tužba za radni spor košta 16.500 dinara. Žao mi, ali to je tako. Znači, onaj koji ima sreću, ludu sreću da ima prosečnu zaradu u Srbiji, mora bukvalno nekih 40-50% samo za taj jedan dokument da izdvoji. Manje više rečeno ta. Sljedeći veoma veliki problem je ukidanje plaćanja za rad u smenama. Do sad ste imali, znači, uvećanje od 26% za rad u smenama, pa tako i ljudi koji su radili prvu, drugu, pa dobiju uvećanu zaradu za razliku od onih koji samo rade prvu, imaju celo popodne, mogu da obavljaju druge poslove, da budu sa porodicama. Znači, definitivno, kada pravimo paralelu sa evo zakonom o ovim u Hrvatskoj koji ste večera spomenuli, sve se radi na tome da se razbije porodica. Znači, vi bukvalno smanjujete prihode porodici, onemogućujete im da porodica na okupu provede neko kvalitetno vreme. Jednostavno, ja ne vidim ko će u Srbiji da uspe da se izbori sa ovom činjenicom. Kažem, mi ćemo se jednostavno truditi, Pokret Dveri sutra ima konferenciju za medije vezano za ove stvari. Moram ja to da kažem, da se sad vratim na ovu minimalnu zaradu i standardni učinak. Stvarno je neverovatno šta je standardni učinak za apotekara. Lepo ste to primetili. Šta to znači? Da li je standardni učinak za apotekara propisati mu da danas proda 50 lekova? Ili za advokata da danas napiše 10 tužbi. Šta vam je, pa oni su za medicinare doneli propis koliko lekar opšte prakse sme da izda antibiotika, koliko sme da pošalje ljudi na pregled grla, a koliko ljudi sme da pošalje na ginekološki pregled, to jest žena. I onda dolazimo u situaciju da ne smemo da se lečimo samo toga koliko smo bolesni, nego smemo da budemo bolesni da se lečimo samo zbog onoga koliko je propisano. Mislim, da, ali tu je definisan maksimum. Mi imamo ovdje problem sa definisanim minimumom. Ja razumem vas i sve to jeste u pravu ste da on ima limit i ne može preko toga. Poslao je, na primjer, 10 ljudi na pregled grla, na snimanje skenerom i ostalo, ne može. Ali ovdje imamo minimum. Šta to znači? Apotekar treba da izađe na ulicu i da hvata ljude za ruku da bi kupili lek, da bi on ostvario standardni učinak. Znači, to je prosto takve stvari vi ne možete u kolektivnom ugovoru da definišete. U svo poštovanje sindikalnim organizacijama Srbije, moje mišljenje, vi to ne možete. Vi to ne možete i ne smete da uradite. Jer time što ćete mene kao advokata da prinudite, da ja napišem danas 10 tužbi, šta treba da radim? Da hvatam ljude po ulici, da ih maltretiram i da ih uslovljavam da mora da tuže nekog da bi ja ispunio normu nekome.
A radi se na tome. Zašto advokati štrajkuju? Velike korporacije advokatske u Srbiji postoje koji su za vreme žutih prosperirale i zapošljavaju ogroman broj advokata za male zarade. I ljudi su prinuđeni da budu advokati, ali da rade za advokate koji imaju velike kompanije. Pa vi imate tako jednu advokatsku kancelariju u Resavskoj koja ima zgradu od 10 spratova. Puno advokata i pripravnika. Koji rade za platu kao recimo možda trgovac u nekoj manjoj prodavnici. Stvarno, ne znam, nisam bio zainteresovan da se bavim tim poslom. Ja sam se odlučio već 10 godina radim samostalno. No da se vratimo na zakon o radu i da se vratimo na ekonomsko-socijalni savjet. To mi je veoma bitna stavka. Mi definitivno godinama, i završavam sa tom činjenicom, već godinama unazad... Mi ne oplatu, mi dobijemo samo pomoć od ljudi, tako da možete slobodno. Da, pa dobro, pomažem i ja ovaj radio koliko mogu, što se tiče vašeg streama i ostalo, jednostavno to je naša kancelarija prihvatila i sa velikim zadovoljstvom. Šta želim Hvala, da kažem? Hvala, nemačete se samo pomoć. Ekonomsko-socijalni savjet, on ima zadatak da utvrdi minimalnu zaradu u Republici Srbiji. Ali zakon kaže da ako ekonomsko-socijalni savjet, koji podsjetimo sastoje se od predstavnika vlade, nezavisnih predstavnika i predstavnika sindikata, ne uspe da se dogovori o minimalnoj ceni rada, tu minimalnu cenu rada utvrđuje vlada. Zamislite situaciju. Šta oni, znači vlada je ta koja na kraju da dozvolu, odnosno taj njihov ekspert koji sad ili stručnjak ili to je ono, kako ako god. Ne možemo da se dogovorimo, bit će kako ja kažem. Tako je. I vi imate prikriveno zamrzavanje zarada u Srbiji, jer vi već 4 godine niste doživjeli u Srbiji da je cena minimalna cena rada promenjena. Ranije je to bila cena radnog sata, sad uvode minimalnu cenu rada. Znači, to nije 4 godine u Srbiji promenjeno. Nama Vučić, nama svi prethodni premijeri govore kako nema zamrzavanja zarade u Srbiji. Ja im postavljam pitanje, gospodo, šta je sa ovom činjenicom gde vi 4 godine niste promenili cenu radnog sata? To je prikriveno zamrzavanje zarada. Pa naravno, mi zarađujemo spram sata, oni koji su u radnom odnosu i tako se isfinansiraju na kraju meseca. Vi koliko radite, toliko zaradite, jel tako? Ne možete da zaradite manje. Pa tako bi trebalo da bude. A ne možete ni više. A onda bude to 4 godine isto. Da. Pa ako se to nije promenilo, šta je to nego da je situacija zamrznuta? Pa da, to je to. Prikriveno zamrzavanje zarada. A što su zove prikriveno zamrzavanje? Ja to tako, ja sam to definisao kao prikriveno, jer vlada nije zvanično donela odluku da se zamrzavaju zarade u Republici. A samo to nije saopštila. Tako odnosno, ono što radi, samo nije saopštila. Tako je. A kao što inače rade, pa dobro, da. Da, oni, znate kako... Nemojte sljuzi, to nije novost. Da biste zvanično saopštili da su zarade zamrznute bilo gde, vi morate da na vladi donesete uredbu, odnosno odluku neki ministarstvu, gde kaže zamrzava se zarada na period taj. Mi imamo veći problem. Nama zarada zvanično nije zamrznuta, ali je 4 godine identična. A šta je to nego prikriveno zamrzavanje zarade? A čekajte, umeđu vremenu se zemlja zadužila za 65% BDP-a i ja ovdje imam jedan komentar koji evo sad zgodno nabačen na loptu da ga iskoristim. Na BDP-2 nekoga nije mrzalo pa je računalo. Kaže, ritam zaduživanja se ubrzava od 3.6. do 17.6. znači reči o 2 nedelje 2014. godine režim zadužio se preko 393 miliona evra. Za samo 12 radnih dana zadužili su se preko 32 miliona evra dnevno. To je vest koja svakoga dana na svim kanalima treba da se ponavlja. 7 puta se zadužiti u svega 12 radnih dana, 32 miliona evra dnevno. U Srbiji koliko? 8 miliona ljudi. 32 na 8 pa to je to. Oko 4 miliona da, to dnevno. Je to. Užas. 32 na 8, 4 miliona dnevno, da, to je to. Prosto neverovatna činjenica. Nisam bio upoznat sa tom činjenicom, ali prosto mi je neverovatna činjenica. Ja bih voleo da znam gde odlazi taj novac. Ne znam, ali ja znam, evo, ako je 32 miliona, nas 8 miliona, boga mi, ja te pare nisam videla. Pa zato i kažem, baš bih voleo da znam gde odlaze. I evo samo da završim, da poentiram ovom pričom, zaštita pojedinačnih prava radnika. U članu 195 rok za pokretanje spora je bio 90 dana.
Veliki broj radnika nema pravnu pomoć, nema mogućnost da angažuje advokata, međutim, po novom predlogu izmene i dopuna zakona, rok se smanjuje na 60 dana. Da li možete da zamislite prosječnog radnika u Srbiji koji nije u stanju za 60 dana da jednostavno dođe k sebi, da shvati da je dobio otkaz, da mu je neko pravo povređeno? Znači, meni se uglavnom dešavalo da ljudi nakon 2 meseca, pri kraju drugog meseca, dođu kod mene i kažu: imam problem, ja bi da tužim, daj pogledaj ovo, vidi. Znači, zato što su bili upoznati da je rok otprilike tih 90 dana, to je čak i manje od 3 meseca. A zamislite sad kad mu smanje rok na 60 dana. Ali niko o tome ne priča. Meni je to najčudnije. O tome ćuti vlada, o tome ćute sindikati. Niko o tome ne priča. Koliko god mi kao Pokret Dveri, ja kao advokat, podržavam sindikate, ja zastupam sindikate određene, i to ozbiljne sindikate koji su reprezentativni u javnim preduzećima, koji imaju preko 3000 radnika. Ja ne mogu da shvatim činjenicu da niko nije spomenuo ovo, da se smanjuje rok za zaštitu pojedinačnih prava radnika. A šta to znači u praksi? Rok za zaštitu prava. Pa to je taj 90 dana je bilo za podnošenje tužbe, sad će biti 60. Znači, vi jednostavno dobijete otkaz, pokušate da nađete neki novi posao umeđu vremenu, uspete ili ne, i onda skupite neki novac da angažujete advokata, jednostavno shvatite da to ne ide i ulazite u spor. A nakon toga protekao je rok, vi gubite svako pravo i završavate priču. Ispravljaju me, kaže, nas ima nažalost 7 miliona, a ne 8, sa tendencijom daljeg strmoglavog opadanja. Ja kažem, moje lepe želje da nas je milion više, nešto sam poželao. To su neke stvari, nisam želeo da se poklapam, znači, sa sindikatima, sa onim činjenicama kolektivnog ugovora i sve, o svemu onome o čemu oni pričaju. Jednostavno, ovde sam sam ukazao na nekih 10 članova koji su veoma bitni radi razjašnjenja kako u korist poslodavaca, tako i u korist radnika. Jer će ovaj zakon doneti veoma veliki broj radnih sporova, a to nikome u ovoj zemlji ne ide u korist. Da, izgleda nekim u ovoj zemlji baš sve ovo ovako ide u korist, a da to svakako nismo mi i nije ova apsolutna većina. To je to za večeras, 8:15 je. Hvala Aleksandri što je izdržala ovoliku radnu smenu na 40 stepeni koliko je u našem malom studiju. Hvala vam svima koji nas pomožete i koji ste večeras bili sa nama. Mi smo tu da vam pomognemo da svi zajedno bolje sagledamo stvarnost. Ona je u ovom momentu takva da, Bogu hvala, možemo da je promenimo. Ništa nije izgubljeno, prema tome moramo da zasučemo rukave, i ono što koleginica Dragana uvek apeluje, da nešto konačno i uradimo i da nešto preduzmemo. Eto, ostavljamo vas sa tom mišlju. Ako hoćete da idete da pružite podršku radnicima, znate kako, bez stranačkih obeležja, a ako nećete, ostanite kući i dobro mislite o ovome i o svemu ovome što je gospodin Živanović ovde ispričao. Zakon je još gori nego što to dospe u medije, čak i putem izjava koje daju ljudi iz sindikata. Znači, ne piše nam se dobro, prema tome svako mora da uradi svoj deo posla. Mi smo, nadam se, za večeras obavili svoj deo. Srbijo, laku noć. Srbima svuda u svetu srećno buđenje, a bratskom narodu u Ukrajini srećno oslobođenje.